Bai, elzi. Ja. Bada se naboriš. Ubaće se. Ne, može, jo, kako? On, jedno da staneš na njega, da je ugaziš. Stane drobu. Što je zoti? Njega je uba u drob. Čak su mu prijatelji amputaciju od prsta. Nemoj se šaliti. Ovo je opasno, da. Ajde, što je lijepo. Kako se presijava. Da. Vidiš. Drobu vuci, Cane. Ovo je drobu, da. Viće me samo slika drobu. Sve bi ona Božena rekla da to ništa ne smeta, da je to baš ono seksi. Božica. Kaže, baš je seksi drob. Božica je naša prijateljica. Rekla je Božica, 2 godine ćemo samo kobaje to sreći.